Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu podijelit ću svoj omiljeni recept i mislim da ga stvarno jako dobro pravim, ali malo na drugačiji način i nadam se da će vam se jako dopasti. Prvo izdinstajte jedan crni luk blago, pa onda dodajte jednu šargarepu iseckanu na kolutove i možete jednu manju crvenu papriku. Stavit ćemo jednu kašiku vegete, zatim malo dimljene paprike i malo slatke aleve paprike. Začine dodajte po vašoj želji. Unutra dodajemo i 500 g mesa na kocki i sada možemo vratiti našu širku na ringlu pa preliti sve sa 2 šolje vode, odnosno 400 ml. Od začina dodajemo malo peršuna i bosiljka. Sipat ćemo i 200 ml paradajz soka pa ostaviti da se kuva na srednje jakoj temperaturi, a ostavila sam i da se prokuva u drugoj šerpi oko 4 krompira srednje veličine. Ovdje sam dodala i pola paradajza, ukoliko ga imate slobodno ga dodajte. Ostavite ovako na srednjoj temperaturi da se kuva nekih 45 minuta dok sos ne postane gust, a meso ne omekša. Otprilike bi ovako trebalo da izgleda nakon 40 minuta. Naš sos zaista veoma ukusan. Izvadite sada paradajz, pošto je on pustio svoju aromu i sok, a ukoliko nemate paradajz, onda samo dodajte malo više paradajz soka. Kao što ste vidjeli, krompir sam prethodno prokuvala i procedila, pa ćemo sada već tako skuvan krompir da dodamo unutra. Ne znam da li vi ovako radite, ali verujte mi da je mnogo ukusnije i lepše jer taj krompir kada se skuva odvojeno, jednostavno paprikaš bude mnogo finiji. Sada možete da dodate još malo vode, nemojte da preterujete. Od gore možete da pospete malo svežeg peršuna, a ja sam imala ovaj suvi. Ostavite da se sad sve zajedno još prokuva nekih 5 minuta na laganoj vatri i naš ručak je, kao što vidite, gotov. Nadam se da vam se svideo recept, verujte mi da je jako ukusan. Možete dodavati i neko drugo povrće po vašoj želji, ali ovako je zaista predivan. Ovo je naravno paprikaš na neki moj način, na način moje mame, bake i stvarno jako volim da jedem ovo jelo. Nadam se da će se i vama svidjeti. Pišite mi kako vi pripremate, da li vi prokuvavate krompir odvojeno ili ne. Ako ne, obavezno isprobajte. Kao salatu ja sam se ovog puta odlučila da to bude kupus i šargarepa. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno.